Na neki način smo, ja mislim, i to mi je uvek bio cilj, pre svega svojom igrom i načinom i pristupom zadovoljili decu. Dakle, nismo ih izneverili, nismo pravili, i ja, pravo da vam kažem, to i ne volim, a to znaju i moji studenti, ne volim da pravim nekakve vrste eksperimenata koji idu na štetu dece. Dakle, ja mislim da kad deca dođu da vide neku bajku, poznatu i tako dalje, koja se može ispričati na više načina, ovo je jedan od tih načina, da oni to pre svega tako treba i da dožive. Zato smo se, da tako kažem, odlučili i za ovaj način igre, uz, naravno, ovu temu i ono što je za nas, čini mi se, sve važno. Mislim da su glumci sa jednim velikim zadovoljstvom učestvovali u ovom radu, baš kao i svi ostali saradnici. Tu pre svega mislim i na profesora koji nam je radio muziku, mislim naravno i na naše divne saradnike koji su radili kostime i scenografiju. Tako da nam je svima bilo veliko zadovoljstvo i čini mi se da se to osetilo u našem radu.